Ovo je Lea Matejić. Ona ima samo 11 godina i svetski je prvak u plesu. Lea od svoje 7. godine vredno trenira i do sada ima osvojenih preko 80 medalja. Dok sam bila mala, ja sam često igrala po kući i roditelji su me upisali na capoeiru i na to sam išla 2 godine i onda mi je to malo dosadilo. Žela sam nešto drugo da probam i onda sam izabrala ples. Ona je došla u drugu generaciju dece sa kojim sam radila i imala sam sreću da ta generacija bude zlatna generacija dece zbog toga što rezultati govore da je to najtalentovanija ekipa dece koju je Srbija ikada imala, što govore njihovi sportski rezultati i naravno Lea koja se tu izdvojila kao solista. Takmičimo se u više kategorija. Ja sam se recimo takmičila u formaciji, u malim grupama. Igrala sam duo, igrala sam solo i to je sve divno. Svaki dobar trener već posle prvog ili drugog treninga može da vidi da li je neko dete talentovano, odnosno predisponirano da se bavi plesom ili ne. Lea je naravno talentovana bila i ono što je usledilo jeste razgovor sa njenim roditeljima o tome da ona ne može samo rekreativno da trenira, odnosno 2 puta nedeljno, već svaki dan. Mi u stvari nismo znali da je ona talentovana, samo je jako volala da pleše. I kad je krenula, posle par meseci je Staša zvala, njen trener, i rekla je: vi imate izuzetno talentovano dete i samo eto, ako možete malo redovnije da dovodite na treninge, ja bih htela da je dam neki solo i tako, da se takmiči. Mi smo mislili to ona malo onako rekreativno, da se opusti, da se druži sa decom. Međutim, dali smo im šansu, i Staši i Lei, i evo, sad već imamo svetskog prvaka u kući i dete koje je potpuno angažovano po pitanju plesa. Posle par meseci treniranja bila je moja prva srebrna medalja koju sam osvojila u Italiji kada sam igrala solo. Bila sam uzbuđena zato što nisam znala da ću da osvojim drugo mesto. Kao i svako talentovano dete, kad mu nešto dobro ide, voli da bude u sali. I Lea nema problem da bude u sali mnogo vremena. Nije neko ko se žali kada će kraj treninga, ali uvek postoje ti, ajde da kažem, usponi i padovi kod svakog plesača. To su ti momenti kada ti zaista treba motivacija i onda ako si dobar trener i pedagog, onda ti kod deteta možeš da prepoznaš kada i koliko možeš da radiš sa nekim. Nije bitno da li idem pre ili posle podne u školu, svakako se budim jako rano i prvo odem na klasičan balet. Kada se vratim, učim to što mi je potrebno za školu, ručam i krenem u školu. Škola mi se završava oko 6 sati i kada se vratim kući, užinam i spremim se za trening i obično uvek dođem ranije na trening da bi mogla malo da se družim sa drugaricama, da pričamo. Odricanja su velika što se tiče nje prvenstveno, jer ipak ona najvažnija, zato što eto, nema neki svoj privatan život u smislu druženja sa decom popodne, posle škole, pre škole, odlasci u bioskope. Prosto nema vremena za tako nešto. Već sam se navikla da se odričem dosta stvari, to već radim 4 godine i neka odricanja su mi recimo da ne odem na neki rođendan ili tako nešto, ali na to smo se, ja mislim, svi već navikli.
Pred velika takmičenja Lea nema tremu. Spremna je uvek za nove pobede. Kao i svakom sportisti u bitnim trenucima, podrška njenih najbližih i trenera od velikog su je značaja. Podržavaju me na prvom mestu porodica i drugarice sa plesa, treneri, drugari iz škole i svi ostali. Lea nema nekih loših iskustava po pitanju tih njenih uspeha, u smislu da kad dođe sa nekog takmičenja u svoju školu osnovnu, deca se stvarno iskreno raduju, traže da donese pehar, da donese medalje, da vide, svako da pipne. Kad kreće na takmičenja neka i to, onda i oni napišu čestitke, pobedi, nacrtaju nju sa peharom i tako. Baš u njenom okruženju je to skroz okej, mada ima i druge dece gde im ne praštaju. Imam oko 80 medalja i neke najdraže i najvažnije su mi sa svetskog takmičenja u Poljskoj i sa svetskog takmičenja u Pragu, sa evropskog prvenstva i na nekim državnim takmičenjima koje se obično održavaju kod nas. Bila sam više puta svetski prvak i osvajala sam razna mesta i nije mi bilo žao koje god mesto da osvojim zato što su sva mesta za plesača i ne treba da nam bude žao, već trebamo da budemo srećni što uopšte učestvujemo u takvom nečem velikom. Najčešće pre nego što izađe na scenu, kažem nešto što je njima simpatično, to je pokidaj. To je onako, jel, u slengu. Kada završe nastup, obično ih dočekam sa rečenicom, bila si odlična, ali uvek može bolje. Na ta svetska takmičenja, kada idemo negde u neke zemlje da putujemo, uvek ide ili moja mama sa mnom ili rođena sestra da bi mi tamo pomogle i da me spreme, da me našminkaju. Kada osvoji medalju i kada siđe sa scene, jeli, sada da čestitamo, ja mislim da ona čak ništa ni ne kaže. Prosto jednostavno zagrlje i te suze i to je sasvim dovoljno da razmenimo te pozitivne energije. Deca se tu još malo nešto raduju, još su malo u euforiji, 10 minuta, oni posle skinu te svoje medalje, stave u kofere i kao, ajmo, šta je sledeće, idemo dalje. Meni su sve medalje iste, ali neke medalje koje su mi posebne su sa svetskih takmičenja, tako da bih želela da putujemo još više u inostranstva i da osvojimo još više medalja i da budemo još uspešniji. Ona je prilično flegmatična, ali mislim da ni ona nije imuna na zlato, tako da i ona svaki put kada napravi ozbiljan rezultat i ona pusti suzu. Kada me proglase da sam najbolja na svetskom prvenstvu, nisam baš sigurna šta pomislim, zato što se svi radujemo i ponekad čak i plačemo, ali i od sreće. I znam samo da uvek pomislim da uvek može bolje i da jedva čekam sledeće takmičenje. Lea uopšte nije svesna, prvo da je svetski prvak, ona to tako kaže i sve je to okej, ali prosto kod njih u klubu, u Dance Factory-u važi pravilo da uvek može bolje i uvek može više. Na početku, kada sam krenula tek da treniram, cilj mi je bio samo da naučim lepo da igram i da plešem i da upoznam što više drugarice i drugara. A sada mi je cilj da igram u Narodnom pozorištu, u Bitefu, u mjuziklima i da postanem trener kad porastem. Je
mislim da je to stvarno velika stvar uopšte i za Srbiju i za decu koja eventualno trebaju nečim da se bave. A ja stvarno savjetujem roditeljima da se bave deca plesom, da se bave uopšte sportovima, ali evo konkretno kad pričamo sada o Leji i njenim drugaricama, to su deca koje izuzetno zdravo rastu, koja su emotivno ispunjena, koja su pametna, disciplinovana. I onda kad takva deca donesu zlato za Srbiju, pod imenom Srbija, i moramo da molimo pojedine medije da uopšte objave takvu vest, onda onako malo ti bude krivo, a onda kažeš, ma nema veze, bitno je da su one zadovoljni, da su one srećne što se bave tim i što uspevaju tako, eto, da osvoje te medalje. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji pune šećera. Kad te proglase kao svetskog prvaka, desi se da eksplodiraš, više ne znaš ni odakle, zato što si iscrpljen od svega i posle toga i to čestitanje i euforija koja je vladala sve vrijeme među decom, među trenerima, taj rezultat, taj uspeh, mislim, ponosan si i srećan si. Leja je na prošlogodišnjem koncertu Dina Merlina u Kombank Areni nastupala kao gost sa mladim pevačem Davidom Radosavljevićem. Njen magični ples ostavio je bez daha 20.000 ljudi. Pošto sam igrala dva dana, prvi dan sam imala veliku tremu i bilo mi je sve to nekako tako strašno. I kada sam izašla u stvari na scenu, onda potpuno sam zaboravila da imam tremu. I samo sam igrala i uživala. I drugi dan mi je to već bilo kao neko obično takmičenje i bilo mi je sve mnogo lakše. Nastupi i takmičenja, osvojene medalje, suze radosnice su lepša strana ovog sporta i ono zbog čega Leji nije problem da trenira po nekoliko sati svaki dan, jer ples je njena ljubav. Nažalost, ova priča u našoj zemlji ima i drugu stranu medalje. Nažalost, oni su stvarno bili sami kada su pobeđivali na svim takmičenjima, jer kad god smo dolazili, dočeke su pravili u stvari roditelji iz kluba koji su nas čekali i to je bilo nešto onako, naravno da je nama to bilo predivno, ali kako da vam kažem, niko drugi ne zna za to, niti koga interesuje. Oni koji znaju, malo im to nije dovoljno jaka vest. To što je trenutno najviše na TV-u i što je najviše zastupljeno je ono što zapravo i narod najviše voli da gleda. Ono što mi možemo da uradimo jeste da edukativno delujemo ne samo na plesače u Srbiji da se promene, već i na ostale ljude. Ali taj proces nije kratak, kao što se dosta dugo radilo na tome da se neke vrednosti razruše, tako isto to i mi imamo jako dug proces ponovnog opismenjavanja ljudi. Zaboravljam, bacam sećanja uz put, al prate me kao verena pseta slut kad poletim. Bol me razbije o sprut zbog tebe mi nikla krila uzalud, al de god da si srećnija, budi bar pola vernija. Najsrećnija sam bila kada sam prvi put otišla na svetsko takmičenje i igrala sam duo sa Mašom Anić. I ona i ja smo bile mnogo tada dobre drugarice, a i sada smo naravno. I nismo očekivale da ćemo biti prvo mesto i bile smo zbog toga presrećne. I onda smo tada baš plakale od sreće i svi su plakali zbog nas i bilo nam je mnogo drago. I
imaš svoje dete koje stoji tamo na nekoj sceni i za nje piše da je to neko svetsko prvenstvo, veliko, plesno, ona osvaja zlato, drži pehar, peva himnu Srbije. Stvarno zaigra srce i onako možda i neka suza. Mnogo je lepo, stvarno. Mislim, ne znam, nemam reči da kažem, stvarno je predivno. Svi pričaju kako je to mnogo veliko i stalno me kao pitaju jel ti shvataš šta si ti sada uradila i kako si ti u stvari uspešna, ali ja sam po tom pitanju uskoro zapuštena i ne znam, uopšte ne smatram to tako kao ostali. Voli to konce vuče, da, srce snažno tuče, da.